se ti smečkaš? Ne mogu da verujem da postoji čovjek kao vi. Smem li nešto da vas zamolim? Izvolite. Pomozite mi da vas ne ubijem. Razumiješ? Sa puno razloga. Da nikom ne odgovaram. Ja sam uvijek bio na ivici nekog da ubijem. Nemojte to vi da budete, nemojte, molim vas. Nemojte vi da budete, da mi platite za sve one koji su me ponižavali, koji su me mučili. Nemojte vi. Tako ćeš ti, brate, lepo njima da kažeš, a oni će lepo da se povuku dok se dogovore i vratimo se lepo kod Danice na spremi ručak, pozovemo Đuru, on će ti oprostiti što te je tukao, jeli, i ti se lepo vratiš u Pariz i počneš da radiš, ali za naše. Mene, ako se sete na dan bezbednosti, sete se, ako se ne sete nikom ništa. To je bila moja dužnost da radim. Najveće zadovoljstvo bit će mi misao da sam jednog čoveka izveo na pravi put. Mogu li ja vas nešto prijateljski da zamolim? Izvoli. Da se prošetamo do gradske bolnice. A što? Jer izgledam loše? Veoma loše. Pa umorio sam se, brate. Jurim te tu. A i moje srce baš... Živci. Živci? Da. Živci su vam popustili. Pa ti nisi normalan. Šta ti ideš s tobom u bolnicu pa da me tamo odvedeš kod tvojih lekara da me zatvore u sobu? Kao ludaka, jel? Jer ti misliš, Jaković, da sam ja lud?